pitajte me odakle dolazim. Ja nemam ulicu, nemam broj, nemam ključ. Imam jedan prozor koji pamtim, jedan pogled pred kojim nisam morao da budem hrabar. Govorili su: odrasti, spusti se, stani na zemlju. Ali niko nije pitao šta će biti sa nebom ako svi poslušamo. Ja sam Petar, dečak od vetra, kapetan bez dozvole, onaj koji je znao kako se leti, ali nije znao kako se ostaje. Sve dok jedna Vendi nije uzela moju senku u svoje ruke. Znaš, Vendi, ja sam onaj što kasni na rođendane, što ne zna gde mu je pasoš, ali zna gde mu je nebo. Mene su učili da se sa krova ne silazi. Kad jednom počneš da letiš, a ti si naučila da se od krova napravi kuća. Ti umeš da spakuješ haos u jednu malu fioku, da skuvaš čaj i od običnog dana napraviš nedelju. A ja sam ostao pomalo nedovršen, kao rečenica bez poslednje reči, kao dečak koji kaže da mu ne treba zagrljaj, a treba. Ne nudim ti bajku bez oluje, ne nudim ti krila koja nikada ne bole. Nudim ti vetar, nudim ti nebo i poneki pad, da se zajedno smejemo kad zaboli. Ti si ozbiljna, taman koliko treba. Ja sam neozbiljan, taman koliko smem. Možda je to, Vendi, naša čudna ravnoteža. Ti čuvaš sve da se ne raspadne, ja mu otvaram prozor da može da diše. Ne moraš da ostaneš, ne moram ni ja odmah da odrastem, ali hajde jednom, samo jednom, da sednemo na ivicu oblaka, da ti pokažem kako izgleda svet kad se ne plašiš da budeš dete. Ako se vratiš, znaću da si birala. Ako ostaneš, znaću da sam bar jednom leteo u paru. Ako odeš, pravit ću se da nisam gledao. Malo pre sam stajao na prozoru sveta i nisam disao da ne pokvarim trenutak. Sunce je ulazilo u oblake kao svetlost u tvoju haljinu, onda kada si prvi put odlučila da odraslima pokažeš
kako se hoda bez straha. Nije to bio zalazak, ne, to je bio tvoj izlazak u jedan svet u kojem ja ne umem da letim. Gledao sam te kako prolaziš kroz tamu, a sve oko tebe postaje svetlije samo zato što si tu. Niko nije primetio da stojim iza stakla, nisam dozvolio, jer onaj koji leti ne čeka, onaj koji leti ne gleda kako neko odlazi. On ne priznaje da mu se srce vezalo za jednu svetlost više nego za čitavo nebo. A ipak večera sam poželeo da na trenutak budem običan dečak, da smem da te pozovem, da smem da ti kažem ne moraš tamo gde je sve ozbiljno, ne moraš tamo gde se snovi zatvaraju fioke. Ovdje još ima mesta za igru, ovdje još ima vetra, ovdje još postoji prozor koji se ne zaključava. Ali ti si već bila svetlost među oblacima, a ja samo senka na staklu. Zato sam rekao vetru da te dotakne umesto mene. Rekao sam pticama da te prate onako kako ja. Nisam smeo. Ako te ikada umore, Svečane sobe, tihe večere, osmesi koji ne poznaju, tvoje pravo lice, vrati se, prozor će ostati otvoren, svetlo će ostati upaljeno. A ja ću se praviti da te nisam čekao. Možda će vetar umesto mene reći tiho, čekao sam, ali nisam znao kako da ostanem. Kažu da sam hrabar, jer skačem sa krova u vetar, jer se smejem dok se drugi drže za ogradu, jer iznad jarbola mašem oluji, kao da mi ništa ne može. A istina je, ne bojim se ja ni visine, ni tame, ni onih što prete mačevima. Bojim se dana kada više neću imati pred kim da glumim hrabrost. Moji neprijatelji ne viču uvek, neki nose uredne cipele, neki govore tiho, neki drže rokovnike umesto mačeva i čekaju da sam spustim krila. Svet odraslih, ostrvo bez peska, tamo se ne leti, tamo se potpisuje, tamo se snovi mere dele, umanjuju, dok ne postanu dovoljno mali da nikome ne smetaju. A oni mali što trče za mnom veruju da znam put
jedna zvezda koju pokažem zaista vodi nekuda. A ja često biram pravac po prvoj zvezdi koja zatreperi. Ne znaju, ne smeju da znaju da se i kapetan ponekad izgubi. Da i onaj koji leti najviše noću pita tamu: jesam li ih poveo previše daleko? Jesam li im dao nebo ili sam im ukrao zemlju? Nije mene strah od pada, strah me je da oni padnu za mnom. Strah me je da im ne ukradem detinjstvo u pokušaju da sačuvam svoje. Igram se sa neprijateljima da bih zaboravio da vreme igra sa mnom. Čujem ga ispod smeha, ispod vetra, ispod svakog mog sutra. Tik tak, tik tak. Ali ako već moram da obrastem, neka to bude tako da oni mali nikada ne primete kada sam prvi put spustio noge na zemlju. Neka misle da još letim, neka veruju da je nebo otvoreno. Neka trče bez straha dok ja učim kako se čuvaju. Oni koji ti veruju, jer možda hrabrost nije u tome da nikada ne odrasteš. Možda je hrabrost ostati dete dok polako učiš kako da budeš odgovoran za druge. Iako me jednom vide bez vetra u kosi, neka znaju nisam se spustio zato što sam izgubio krila. Spustio sam se da bih njihova ostavio otvorena. Kapetan sam bez dozvole, bez mape, bez sigurnog puta. Ali dokle god oni gledaju u mene, ne smem da zaboravim da vođa nije onaj ko leti prvi, nego onaj ko poslednji napušta nebo. Nije meni nedostajalo nebo, nije meni nedostajao vetar, ni putevi koji ne postoje na mapama. Nije mi nedostajalo ni ideja što ne mogu da stanu u tuđe fioke. Nedostajao mi je prevodilac, neko ko će razumeti šta govorim i kada ne izgovorim ništa. Govorili su da sam čudan, da verujem u stvari koje nemaju cenu, da letim prenisko ili previsoko, ali nikada onako kako treba. Jedni su govorili opasan je, drugi budala, jer ne pristaje na ogradu, jer ne ume da naplati san. A ja sam znao, nisam ni jednu ni drugu, samo sam bio prevelik za tuđu meru i preglasan za njihove tišine. A onda si došla, nisi me ispitivala, nisi me popravljala, nisi mi govorila kako da budem prihvatljiviji. Nisi pokušala da mi skratiš krila, da bih mogao da prođem kroz vrata. Samo si gledala, samo si me pogledala, i u tom pogledu nije bilo podzemlja.
smeha, nije bilo straha, nije bilo računice. Bilo je nešto što nikada ranije nisam čuo, iako nisi rekla ni jednu reč, kao da si rekla vidim te. Ne moraš da se smanjuješ, Ne moraš, ne moraš da se objašnjavaš, ne moraš ne moraš da dokazuješ da led postoji. Prvi put nisam morao da budem najhrabriji, prvi put nisam morao da se smejem dok me boli. prvi put. Bilo je dovoljno Što sam tu, što dišem, što postojim, takav kakav jesam. Znaš li kakav je to dar, kada neko ne pokušava da te prevede na svoj jezik, nego zastane i nauči tvoj. Moji talenti uvek su bili bučni, svi su čuli ono što umem, ali ti si čula tišinu iza njih. Čula si dečaka koji se skriva iza vetra, čula si strah izva svakog glasnog smeha. I nisam ti zahvalan samo zato što si verovala u mene. Zahvalan sam jer si učinila da prvi put ja poverujem da nisam pogrešan. Nisi mi dala krila, imao sam ih odavno, ali si mi dala razlog da ih više ne krijem. Pred tebe bio sam vetar koji svi osjećaju, ali niko ne vidi. Bio sam glas koji ispuni sobu, a ipak ne stigne ni do koga. A ti si stala, pogledala me i bez jedne reči rekla tu si, vidim te i dobro je što postojiš. Od tog pogleda nisam postao drugačiji, samo sam prestao da se izvinjavam što sam svoj. Znam ja da nisi uvek od svetla, neka ti se dan spusti na ramena kao kaput koji nije tvoj. Neka ti misli govore preglasno, neka ti je smeh daleko, kao da si ga zaboravila u nekoj staroj fioci. Vidim ja to, ne moraš ništa da kažeš. Vidim kada ti oči ostanu budne i onda kada zatvoriš kapke. Vidim kada osmeh stigne do usana, ali ne stigne do srca. Ne boj se tih dana, ja ih se ne bojim. Ako ti dođe tuga, ja ću joj pokazati trik. Ako ti dođe umor, podmetnut ću mu vetar. Ako ti dođe tišina koja boli, sedeću kraj nje dok ne nauči da ćuti nežnije. Igraću za tebe, ne pred publikom, ne pod svetlima, ne da me vide,
Ne da mi aplaudiraju, igraću dok ne čujem onaj tvoj smeh koji zvuči kao trenutak kada dete ponovo poveruje da je svet ipak dobar. Leteću po sobi, saplešću se namerno, poklonit ću se stolici, posvađat ću se sa zavesom, pa ću pasti. Samo da kažeš, ustani, ludo jedna. Samo da vidim kako ti se oči razvedre, kako ti ramena polako popuste, kako se vratiš sebi. Ne želim da ti oduzmem tugu, ona je deo tebe. Ne želim da je pretvorim u šalu, a kojoj nije do smeha. Samo želim da znaš da je više nećeš nositi sama. Ako treba, bit ću kloun sa krilima, bit ću vetar pod jastukom, bit ću onaj koji pleše dok ceo svet spava. Samo da ti vratim onaj osmeh, bez straha, bez opreza, bez tereta. Onaj iskren, onaj dečiji, onaj koji ništa ne dokazuje, onaj koji kaže još sam tu, jer nije meni najlepše kada letim, nije meni najlepše kada me gledaju sa zemlje. Najlepše mi je kada na trenutak zaboraviš da si bila tužna, kada ponovo udahneš punim plućima, kada se nasmeješ kao da ti svet nije ništa oduzeo. Zato ću igrati kad ti je teško, kad ti je previše, kad ti se čini da nema muzike. Ja ću je izmisliti dokle god budem imao krila. Imat ćeš nekoga ko će umeti da bude smešan onda kada ti treba nežnost i ozbiljan, onda kada ti treba tišina. Igraću za tebe, ne da zaboraviš ko si, nego da se setiš, da se setiš koliko svetlosti još uvek nosiš, čak i onda kada je sama ne vidiš. Čekao sam te kraj prozora, šaputao sam otvori, otvori ga, kao da će staklo popustiti od same želje, kao da će noć čuti moje ime i pustiti me unutra. A ti negde daleko, potrebnija nekim drugim ljudima, onima koji žele da odrastu, da postanu nešto što svet razume. A ja nisam znao kako. Stajao sam kraj tvog prozora, duže nego što traje hrabrost, tiši nego što umem da budem. Nisam kucao, nisam te dozivao glasno, plašio sam se da ćeš otvoriti i pogledati me kao nekoga koga si već prerasla. Prvi put nisam se uplašio od tame, ni od visine, ni od zvezda koje ne pamte ničije ime.
Plašio sam se tebe, da si poželela da odrasteš, da si izabrala svet u kojem nema mesta za mene, da si zatvorila prozor, ne zato što ne možeš, nego zato što nećeš. I to je jedini let koji nisam umeo da pratim. Opirao sam se, vetru sam davao nova imena, oblacima obećanja, noćima krila. Uveravao sam sebe da je sve isto, da prozor samo spava, da ćeš se vratiti pre nego što jutro primeti da te nema. Ali ostrvo koje sam zvao domom počelo je da me steže, kao košulja koju prerasteš, a ne umeš da je skineš. Pa sam leteo sam visoko, više nego što srce može da podnese. Iznad krovova, iznad oblaka, do onih zvezda koje ne pitaju ko si, samo sijaju i čute. A svaka me je pitala isto, gde ti je prozor, gde je svetlo kojem se vraćaš. A ja nisam znao Šta da odgovorim? nisam znao da li sam izgubio tebe Ili sam izgubio put do sebe. Leteo sam dalje, brže, kao da visina Može da izbriše ono što nisam, umeo da kažem. kao da vetar može da odnese strah da sam zakasnio. Umoran, lakši od sopstvene senke, vratio sam se, spustio sam se kraj tvog prozora, kao leptir kojem je vetar pocepao krila. Nisam više bio kapetan, Nisam bio, dečak od neba bio sam samo neko ko je čekao predugo da prizna da mu je stalo. I tada sam video na staklu, u magli mog daha, niko reči, tvoj rukopis. Toliko te nosim u srcu, da te nosim sa sobom i kada nisam u sobi. Nisi zatvorila prozor, Samo nisi bila, iza njega nisi otišla od mene. samo si otišla, Nekome kome si bila potrebna. A ja sam prvi put razumeo, čekanje nije uvek napuštenost. tišina nije uvek kraj i ljubav ne nestaje samo zato što je ne vidiš. Čekao sam te, A svo vreme ti si me nosila. Čekao sam te, kraj prozora, a bio sam u tvom srcu i prvi put nisam poželao da poletim. Prvi put poželeo sam da ostanem, ali nisam još znao kako.